Ako želite imati najjaču ekipu u FIFA, posjetite stranicu Buy FIFA Coins, gdje možete kupiti jeftine coinse pouzdano i sigurno za apsolutno sve platforme, iskoristite kodače za 5% popusta i složite najbrutalniju ekipu ikad. Link se nalazi dole u opisu, a sad nastavljamo s videom. S obzirom da u ovoj FIFA jednostavno, koliko god da ste dobri ili da ste loši, dvije utakmice za redom postaje znanstvena fantastika da pobijedite. Jer protivnik već ima Mbappea, Lukakua, Bruna Fernandesa i da ne nabrajam ostale igrače. I zato sam odlučio puknut 100 eura. Dobio sam popust, platio sam ga nekih 89, znači 10 eura manje. To puno košta, ali nema veze. Prvi kojeg smo dobili je Elvedi. Vidit ćemo, s obzirom da sam dao tolike pare, bio bi red od EA da me počasti sa nekim dobrim igračem. To se trenutno nije dogodilo. Biće ovo malo duži pack opening. Brdo para smo potrošili. Ako mi uleti neki dobar igrač, neki skupi igrač, neću potrošiti sve foot pointse. A ako mi ne uleti, onda ću morat potrošiti. Jer ako dođe neki dobar igrač kojeg mogu solidno prodat, onda ću si ostaviti foot pointse za neku drugu priliku kad dođu neki bolji pekovi. Potrošili smo 600, nismo dobili apsolutno ništa. Tako da, evo ga, nešto se događa. Sergio Asenjo ili Asenjo. Čak sam gledao, stranci su otvarali, stari moj, on dobiva sve, buraz moj. Voland. Inače mi je i baterija prazna, to je neki znak. Sad, da li je dobar ili loši znak, nemam pojma. Ali brinem da nije dobar. Sisoko. Taman sam ga kupio, da sam znao da ću ga dobit. Bilo bi još ljepše, ali da ga vratimo opet na tvorničke postavke. Uskoro bi mogao biti. Da li razočaran, da li sretan, to ćemo vidjeti. Nije ovdje ništa. Golovin. Nije ni to loše, ostale koje ne budem iskoristio, njih ću staviti na transfer market, opet tu zaraditi neke coinse. Tako da nije uzaludno potrošenih 89 eura, to jest vidit ćemo. Politano, ja ne znam, ako sam ja jedini koji ima peh da ne može dobiti. Dobro, dobio sam Volkauta, dobio sam Millera i dobio sam Verratija. Tako da... Korea, počeo sam dobivati Italijane. Nismo još potrošili ni ovih 2000 pointsa. Ni tu ništa. Vidio je ko Beatles. Brian Gill. U ovom packu ide nešto. Opasno. Opa! Zašto? E, ja sve igrače koje kupim znači dobiti u packu. Stari moj, Richarlison, da ga nisam dobio, sjeo bi mi ko budali šamar. 10.000 coinsa moram, ovih pointsa moram potrošiti, stari moj, ja ću umret za stolicom. Evo! Lama! Gosens! Kažem ja, ovi Italijani su baš navalili, da vidim Gosensa koliko mi košta. Pa dobro, neki cash lagani možemo izvući s tebe. Abraham, 2000... Pepe. Opet. Jovane moj. Javio sam ja jedni koji je ovog Jovana dobio jedno 13 puta već. Čak razmišljam, ako baš ništa ne dobijem do 1000 ovih food pointsa, da si ostavim tih 1000 za food draft. Ako budem toliki baksus da ne dobijem apsolutno ništa u pekovima do 1000 foot pointsa, mada ovaj pack opening će potrajat. Belgija, Witzel. Tak da ono, ostavit ću si možda za neki draft, možda u draftu uspijem dobit neki bolji pack, ne znam. Ali vidit ćemo, trebam nešto jer toliko je teško igrat, pogotovo s nekim ko zna igrat i ima dobre igrače. Ti ako i ole znaš nešto igrat, a nemaš dobre igrače ko on, možeš samo gledat da ovo nije loša long term situacija.
da sam potrošio 89 eura, nije malo, mogu sam za te pare kupit nešto drugo, mogu sam za tenisice kupit, mogu sam, ali brate mili, ako igraš FIFA moraš malo i riskirat. Znači 9300 nam još ostalo, stari moj, di je još kraj, bog ti pamet dao. Što je Mareza ne dobijem? Ja ću ovo probat skratit maksimalno koliko budem mogao. Ništa ni tu nismo dobili. Ko je ovaj Quintero? Ovo je se obuku ko da ide na prvu pričest, vidi ga. Jel moguće da još nisam dobio ništa konkretno? Saka. Situacija je kritična. Ko što je bila i do sad, prvi put kad smo otvarali pa smo onda dobili nešto. Da probam dobit nešto što će me spasit. Al ne u ovom peku. Areola. Ja ne mogu vjerovati. Ja još ništa nisam dobio, potrošio sam brat bratu 4k coins, ovih food points. I ništa! Ja ću se fakat naljutit na ovu igricu ako ne dobijem bar nešto. Caktaš, mio! Ja ne znam, da li sam ja proklet toliko da ja ne mogu dobiti nekog normalnog walkouta, da ga mogu prodati za 200.000 coinsa, da si napravim neku brutalnu ekipu. Vidim da nema smisla već sad što sam potrošio brdo para. Mogao sam realno otići na jednodnevno kupanje u, šta znam, Crikvenicu i vratit se doma. Hate Boer. Imam pol Atalante imam mu. Ajde prvo sad nešto napravit. Arturo Vidal. Ne volim ga, ali... Nije dobro ništa došao u peku, ali dobro, nema veze. Ajde sad probam nešto napravit. Idem sad izaći van. Idem sad probati izaći van i opet ući unutra. Možda se dogodi čudo i proradi i uspijemo skontat neki opasan bug i glitch u Ultimate Teamu. E vidiš, kad bi dobio recimo bilo kog iz ovog prvog reda, ja bi bio prezadovoljan. Ali znate kada ćemo mi to dobiti? Nikad! E, baš onda, nikad! Da vidimo da li smo uspjeli izgličat FIFA, da nam da nešto. Normalno, ne tražim nešto nebesko, ali nešto normalno. Kampl. Makar to nije neka utjeha, ali eto, iznad 80. čovjek. Nismo dobili nekog Indijanca. Koji pleše kolo u nekom plemenu tamo u Amazoni, u srcu prašume. Treba... Opa! Martial, dobro. Okrenulo se bar nešto, ajde. Nije sada ću skakat do plafona jer sam dobio Martiala, ali brate mili! Martial košta 20.000 coinsa. Recite vi šta hoćete, ovo je dobar posao. Nije da se isplati ovih 89 dolara još sad, ali... Ajde, daj još nešto. Vidi ovog glacana, Rodriguez. Ovaj zato ima tak dobar pace jer je čelav, to aerodinamika, zrak, sjeće. Koliko mi koštaš ti, Rodriguez? Koštaš koji tvoja frizura? Sad sam u dilemi, da li koristit Martiala ili ga prodat ili šta napravit s njim, vidit ću. CDM Rice. Rice. Onako baš nisam neki fan riže, ali... Još nismo na pola. 750 food pointsa i onda smo pregazili crtu polovice. Možda nas onda ispoštuje i... Igra i da nam nešto. Wilson, 80 pace. Mislim da ovoga... Bi se moglo otvoriti nešto dobro. Imam taj neki feeling. Ali... Sve dok ne god mi dolazi Elvedi u peku, šta mogu očekivati od ove igrice? Barnes! Još 3 peka imamo i onda smo prešli točno polovicu svega ovoga što radimo. Opet fucking Elvedi, zašto mi to radiš igrica? Neće, walkout i neće i neće i neće. Munoz!
E, znaš šta, ja ću si ovak sjesti jer vidim kud je ovo krenulo. Ne, na ovu stranu zapravo ovako. Jer ovo će potrajat. Odegaard. Ode novčanik, a ne Odegaard. I dosta naporni pack opening i dosta loš pack opening. 5700 ljudima, mi vjerujete da smo im potrošili 7000 food pointsa za ništa. Evo, ovaj prvi put da se nešto dešava. Tielemans... Ne znam koliko para košta Tielemans. Reakcija je bila u skladu s cijenom. 5400 ljudi moji, mi nismo ništa dobili osim Marciala. Da vrijedi neke poštene pare. Bellingham, neko mi ga je preporučio da ga uzmem. Nema walkouta, stari moj. Znači ja sam cijepljen od walkoutova, nema šanse. Ostavit ću sigurno 1000 pointsa da mogu igrati draftove, možda tamo osvojim nešto. Jer ovo je kriminalno. Potrošite $89, neko $100 ako nema EA Play Pro i da ti igra ne može dat za uzrat, bar nešto. Jesus na vas, kartica je dosta dobra, sam ne znam koliko košta. A da ti igra ne može dat barem nešto, barem 100k. Još nije gotovo, još se može dogoditi brutalni preokret. A može se dogoditi to da budemo plakali zajedno na kraju videa. Dumfries. Ja imam pola Intera u skvadu, 100%. Koliko Interovih igrača, čak možda krenem i sa Talijanima. I naravno šta ćemo dobiti u ovom peku do kraja. Ali... Kubo, ej, ti si mi baš trebao. Kubo, ja sam sebe i dalje pitam, zašto sam ja ovo išao raditi? Sprdam se. Ne, dobre, trošili smo pare, šta sad? Pare su tu da se troši. Opet Atalanta, Malinovski. Ništa, brate, mili Hoffenheim. Kad Derabek. Ništa. Pod milim bogom ništa, e. Ovo je najduži, najskuplji i ujedno najlošiji pack opening na Balkanu. Gledajte, ovo meni igra apsolutno ništa ne daje. Jedina situacija koja mene može nagovorit da potrošim sve food pointse, odnosno da ne ostavim si za 3 drafta minimum, je to da dobijem neku dobru karticu. 50 food pointsa nam neće donijeti ništa. Možda se sve najbolje krije u ovim zadnjim pekovima. Možda su u EA-u znali kad trebaju baciti pekove. Ovaj, ljudi moji, tužno gledat. Tužno je gledat kad znaš Greenwood. Haha, Pedri. Pedri za SBC je možda dobar, da vidim koliko je cijenom dobar, ma dobro, nije toliko, koliko su ovi ostali loši, on je još dobar. Pa dajem, neko zajebava, kaj je ovo? Koji će mi džavo pike? Bože Isuse. Mogu je bar dođi De Gea onda, ne Henderson. Vidio, Vinicius. Dobar je taj Vinicius. Po. Evo ga! Čestni! Bar nešto, buraz moj, bio je red. Bio je red da dođe neki walkout. Nisam prezadovoljan, ali opet... Bolje i to, neg ništa. Jel' tako? Ne znam koliko koštaš, česni, ja mislim da nije nešto ekstra puno. Poklonjenom konju, više ne znam ni pričat. Poklonjenom konju se ne gleda u rogove. What the fuck, gdje konj ima rogove? Idemo po to, aj sad daj naše, tako je, vida. Bar da dobijamo naše ako ništa drugo, kad već idemo u ponor, idemo svi zajedno. Možda kad skinem kapu, ću imati više sreće. Rafinha. Možda zato što je u PSG-u košta više. 12000 fucking pointsa.
Hernandez bi mogao vrijediti, ali... Da, da, definitivno. Hernandez bi mogao vrijediti 70.000 fucking... coinsa. Timber. Ajde, nešto još, daj za kraj da zaokružimo to. Može još jedan Hernandez, ja se uopće ne bi bunio. Predzadnji pek. Tako nešto, da. Evo, počeli smo i Ajaxove dobivati. Sad sljedeći šta je na redu, sad ću dobiti sve Dinamove igrače sljedeći put. I radimo s Dinamom squad i s tim osvajamo, idemo, ulazimo u diviziju 1. Ako bude nešto dobro, ali... Ne vjerujem da će biti ništa dobro, tako da... Nećemo trebati trošiti pare na to, mislim da ću otvoriti još točno dva... Ili, ne, još točno jedan pek. Nešto bude, a šta bude? Iago Aspas. Dobro, a ne, ja moram, znači osjećam da će biti još nešto dobro u peku. Moram još dva peka otvoriti, jednostavno to mora tak biti. Imaću za dva drafta, nije uopće bitno. U ovom ništa, u ovom sam dobio opet Ljajića, bože moj dragi. Jo. I zadnji pek, i dalje od toga ne idem, da vidim šta mogu tu dobiti. Nešto ili ništa, ništa. Bravo. Zule, to što sam je rekao, apsolutna nula, apsolutno ništa. To je to, ako želite još ovakvih videa gdje ja trošim pare, a vi sjedite i ne brinete o ničemu, obavezno stavite like, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu, a ja sad ono oplakat ovih 89 eura. To je to, vidimo se, budite mi dobri. Peace.